Znao. Znao. Pick up. Snježo. Snježo. Kako se ti zoveš? Udar te glavu. Snježo. Snježo. Ajde, Kali Matić. Matić. Mačić. Snježa. Pravi Mačić. Kali Džed. Kali Džed. Baba. Kaži baba. Čiča. Čiča. Tako je, Čiča. Mišo. Nina, Strina, ona Strina. Mišo. A gdje je kuma? Kum. Kum. Aj zapjevaj, ođe, ođe vojku. Gde kaži kumu kako tata vozi auto? Kaži, odmah, okreni se. Snježa, okreni se. Gde kaži kako auto? Šta je to, šta je to? Tito. Ne znam na šta je. Šta je to, sine? Pale, pale. Pale. Ne pala, znam, pala. Nije ona vidjela toliko para, još. Ko, a ko je ovo? Ko je Tito, ovo? Tito, već. Jel Tito? Tito. Tito, ja. Ne smije se ništa. Tito. Ima ostavi to. Pa li ugasi, možda će. Tito. Ostavi Tito. Ostavi. Ostavi to tamo. Ajde, kari kako tata vozi auto. Eto kako pazi, da se auto. Mora se vika stalno, pazi da auto. Pazi da auto, jel da? Tako vozim. E, ja onaka, Marisa, tu. Ide auto. Ja, u tako se hoće da plaću ulaznice. Marka! Marka ulaznica. Ta neće gledat vašu utakmicu, on tam drugu. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo. Vodi. Zvijezo. Zdravo, gazda. Zdravo. Ti zdravo. Se promašio malo, gazda je ovaj što leži i dola. Vodi. Pa znamo ko ima kafane, ja ga. Gazde s koji imaju kafane i pižme. Ali radi, gdje ste radi gazda? To su firmaši, pa nisu gazda. Mama! Jes, samo smo krivi, mi smo ovako čisto nezvanični i ovi se željeli koje čovjek više nema zašto da upali. A ja ovo sve pričam, ako jednoga dana dođe neka kritična kriza, znaš? Da svi oni komplije mogu da ne... Snježana! Sie wollen die Armen nicht nur auf ein himmlisches Jenseits vertrösten. Sie mischen sich in die Diskussion um die jahrhundertelang gewachsene Struktur der Landverteilung ein und fordern Veränderungen. Diese Theologie der Befreiung ist eine politische Theologie.